8:24, gledate jutarnji program Niške televizije. Vreme je i za prvog gosta u današnjem programu, a povod za gostovanje gospodina Nenada Stojanovića u našem današnjem jutarnjem programu je veliki jubilej, 10 godina postojanja jedne nevladine organizacije za koju se u Nišu i te kako čulo u ovoj prethodnoj deceniji, tako da imamo utisak da Proaktiv postoji i duže od 10 godina. Gospodine Stojanović, najprije dobro jutro i dobrodošli. Moje poštovanje, Vladice, vama i vašim gledalcima. 10 godina Proaktiva. Prvo, vi ste od osnivanja u toj nevladinoj organizaciji, da tako kažem. Kada ste tamo 2010. razmišljali da napravite udruženje, koja je tu ideja bila? Pa nekako čist lokal patriotizam. Kad kažeš da je nevladina organizacija, nekako u Srbiji iz negativnog prizvuka uvek se razmišlja tu stvar. To je skup ljudi koji hoće da uradi nešto lepo za svoju lokalnu zajednicu i nekako u zadnje vreme je lepše i ljudi vole da nas nazivaju kao udruženje građana ili organizacija civilnog društva, šta god to bilo. Skupilo se 10 prijatelja sa preko 60 godina iskustva u raznim društvenim sektorima i rekli smo ajde da napravimo nešto lepo za nas i za našu decu. I mislim da se dosta toga uradilo. Prosto mi je neverovatno da je 10 godina prošlo. I drago mi je da smo baš danas ovde i samo ćemo biti ovde jer stvarno nas je Niška televizija pratila kroz sve naše projekte i kroz sve procese. I kad su nam manje verovali, i kad su više verovali, i kad su neke teme bile škakljive kao što je bio moj poslanik ili, ne znam, transparentnost javnog budžeta, uvek smo mogli da dođemo i da kažemo šta mislimo i mislim da je to prava stvar. Pa dobro, vi radite svoj posao, što se kaže, mi radimo svoj i otprilike na takvim mestima se nalazimo. U početku je, čini mi se, bilo ono malo, šta je sad Protektor, šta je sad Proaktiv, pa imate jedni i drugi otprilike slični ljudi, tako da smo dosta mešali, bar kažem, u početku, ali Proaktiv se vrlo brzo, da tako kažem, istakao na neki svoj način. Šta je ono što biste istakli u ovih 10 godina? Ja, Vladice, dosta je toga. Najveći... Prvo bih rekao da iz Protekte zaista su nastale 3 ozbiljne organizacije. To je Protekta koji dalje radi, koje želim sve najbolje, to je Proaktiv i to je Nacionalna koalicija za decentralizaciju. Znači, 3 vrlo respektabilne organizacije na nacionalnom nivou sa velikim brojem ljudi. A kad se vratim unazad za 10 godina, dosta toga smo zaista napravili. Mi smo neku prekretnicu uradili pre nekih možda 5 godina, na pola puta gde smo danas. Puno smo u prvim godinama radili edukacije, treninge, slanje ljudi u inostranstvo i puno nekih stvari gde zapravo običan građanin nije mogao niti da vidi rezultate, niti da vidi šta mi zapravo radimo. Mi smo zaista mogli da kažemo, obučili smo 200 vršnjačkih trenera, odradili smo, ne znam, poslali smo 2000 ljudi mladih u inostranstvo, ali nekako to nije bilo opipljivo. U zadnjih 5 godina rešili smo da naši projekti budu malo drugačiji i da zaista ostavimo nešto iza sebe. Tako da smo, na primjer, dosta radili sa mladima na selu. Imamo nekoliko organskih plastenika gde proizvodimo organsko povrće, začinsko bilje, razne te stvari. Onda smo radili sa mladima. Zapošljavate ljude? Zapošljavamo mlade ljude na selu da ostanu tamo i da zaista vole to što rade. I napravili smo, na primjer, deli prostor za kreativno delovanje. To je možda i jedan projekat koji je prerastao i samu organizaciju, gde smo, na primjer, u zadnjih 5 godina preko 50 kompanija iznikli iz tog prostora i to su zaista sada respektabilne kompanije. Malo ljudi u Nišu zna, na primjer, da je najbolji privredni grada Niša čovek koji je nastao u našem deli prostora, a bavi se, na primjer, vizualizacijom. Tako da... Šta god to značilo? Pa to je ono kad uđete u neki objekat, ne morate fizički da budete tamo, nego uđete preko svog laptopa ili vašeg i prošetate, na primjer. Trenutno je Miloš Stojiljković, naš stanar iz deli prostora, napravio da vi virtualno možete da vidite Sidnejsku operu, da ne morate nikad odete u Sidnej, da prošetete Sidnejskom operom, sednete za stolicu koju vi izaberete i slušate kompoziciju koja vam se sviđa. Znači, to je svetski proizvod. Tamo je nastao i modni brand Ebony, Ivory, razne neke sad. Za vreme korone smo izbacili aparat, na primjer, koji beskontaktno meri temperaturu, dezinfikuje ruke. Znači, uvek odgovorimo na neke potrebe, ali mnogo toga smo uradili. Multietnička riznica Srbije, puno nekih projekata koji su bitni za transparentnost i za učešće javnosti u donošenju odluka i baš sam ponosan na to što građani mogu da učestvuju i da se čuje njihov glas. Tako da vidjet ćete, mi i ovaj jubilej obeležavamo radno, nije samo svečarski,
nego nas tu prate nekoliko konferencija, dolazaka prijatelja, tako da će grad baš da bude onako i pun pravih prijatelja iz civilnog sektora. Koliko je ljudi prošlo kroz, ajde za deli prosto neću ni da pitam, ali kroz proaktiv recimo u ovoj deceniji? Kroz radno angažovanje blizu 50-ak ljudi. Što radno angažovanih, što saradnika, što eksperata, sigurno 50-ak, a od korisnicima stvarno ne mogu. Samo kroz deli prostor je prošlo više desetina hiljada ljudi. To su razni projekti koji su bili uglavnom besplatni i uglavnom edukativnog sadržaja. Puno prekvalifikacija za nova zanimanja, puno nekih predavanja koje ne mogu da se čuju na drugom mestu. Niti u akademskoj zajednici, niti bilo gde u školama. Mislim da je deli prostor jedan rasadnik inovativnih ideja i tih neformalnih programa gde može da se uči, ne znam, od vajarstva do robotike. Šta god da vas zanima, deli prostor nudite sadržaje. Udruženja građana i nevladine organizacije postoje u Španiji, u Nemačkoj, u Rusiji, u, ne znam, sigurno i na Madagaskaru. Ali ove naše su, malo pre ste sami rekli, znači, kad kažete nevladine organizacije, tu odmah bude strani plaćenik, tu odmah budu projekti, to je, stoji Soroš iza njih ili nema pojma ko. Je li vam to otežavalo posao? U početku sigurno da. I ne samo nama. Mi smo bili iskusni nekako... Mi smo nekako vukovi pa smo se snašli u toj igri. Ali teško je kad idete iz tog negativnog prizvuka i to je ono doba Miloševića kad nije bilo baš sjajno baviti se ovim poslom. I mnogo je teško kreći sa negativne stepenice nekako krenuti napred. Sreće, pomenuli ste te organizacije u okruženju, pogotovo u zemljama u tranziciji, oni su nekako krenuli od nula. I sve vreme su bili saradnici i gradskih vlasti i vlade da što pre prođu kroz taj proces brže i da se bolje adaptiraju na primjer na Evropsku uniju. Ovde je mnogo teško ubediti prvo i uveriti ljude da treba sarađivati i često nam se dešava kad god se neka nova vlast promeni da ponovno objašnjavamo da nismo ni žuti, ni crveni, ni plavi, ni roze, ni kako god. Mislim da je dobra stvar udruženja građana i ljudi koji žele da se okupe da urade nešto za sebi i svoju lokalnu zajednicu. Da srede svoja dvorišta, međublokovsko zelenilo, igrališta i na kraju da kritikuju to što treba. Mislim da organizacije civilnog društva ili udruženje građana mogu da budu jedan odličan onako tas na vagi da ipak pomognu lokalnim samoupravama da rade bolje, da bolje koriste svoja sredstva. A mislim da je najznačajnija stvar uključiti građane da se oni pitaju. A kako da ne pređete onu linijicu između politike i ovoga? Jer čim sam ja na vlasti, a vi kažete aha, to nisi dobro uradio, to treba ovako, to je odmah faktički posao opozicije. Novo dobro pitanje i nekad je mnogo teško zadržati se na toj liniji, ali mislim da je dobra stvar uvek kritikovati ono što nije dobro, a ono što i mi često ne radimo je treba pohvaliti dobre stvari koje neko radi. Da li je to pojedinac, da li je lokalna vlast ili šta god, mi treba da budemo taj reper da ovaj grad zaista može da bude bolji. Tanka je linija, ali mi se bavimo politikom, ali ne bavimo se političkim partijama. Bavimo se politikom tako što komentarišemo zakone, podzakonska akta, neka rešenja i ono što mislim da je karakteristika za proaktiv, kad god iskritikujemo neku stvar, uglavnom ponudimo šta su potencijalna rešenja za rešavanje tih stvari. I uglavnom se ne prihvati. Pa ne, baš, uglavnom se nekad i prihvati, zato što, na primjer, u ovom sad sazivu smo, na primjer, nekoliko inicijativa poslali, više od 10, ali su nam dve vrlo značajne prihvaćene. Jedna je beskamatno podržavanje svih niških firmi, gde kompletnu kamatu, na primjer, pokriva grad, a s druge strane izborili smo se da naši start-upovi, a u ovoj godini je njih 20, dobilo potpuno bespovratna sredstva od Kancelarije za lokalni ekonomski razvoj i saradnju za razne stvari, za sertifikaciju, za uvođenje novih standarda, za inovacije u preduzetništvu, tako da to su ogromni novci koji će kroz to ulaganje više struko da se vrate u ovom gradu. Neko od gledalaca želi nešto da nas pita ili da nam kaže. Halo, dobro jutro. Izvolite. Sa 10 godina neko prohoda i to ozbiljno prohoda, ali ono što je ukinuto od života svih nas građana je prisutno. Lepo je truditi se, lepo je zalagati se. Ja bih zamolio Nešu da nam kaže samo dve stvari. Da li razmišlja, pitanje je prvo, da li razmišlja o tome da u Beloj knjizi objavi
koliko je sve u poslednjih 8 godina ili 10, ali 8 naročito, pronevereno para iz budžeta grada Niša. Pomoći ću mu sa podacima verifikovanim Dragana Radovića, moj prijatelj iz Beograda. I broj 2, da li je on spreman da napravi jednu knjigu, ne mora da bude bela, evo neka bude pink knjiga, makar asocirala na nešto, gde bi se građani Niša javili sa svojim observacijama? Šta je to što je propust, a šta je to što bi trebalo da bude? Ovo drugo je vrlo važno da bi se krenulo u budućnost. Ja samo čestitam njima i ne bih volio da prođu kao i ovi izbori. Dakle, ovo što imamo, to je da se nešto ponavlja i da nas neko ubeđuje da smo mi zdravi, da je mnogo dobro, dakle, nešto čuva i se toga. A u stvari da se dešava, dakle, da je stvarnost drugačija, da ljudi nekog ko to izjavi mrze. I da će pre ili kasnije ne samo biti takvi ljudi smenjeni. Ne znam kome će moći da pogledaju u oči. Počevši od novinara, pa naravno do onih glavnih koji su u stvari našu glavu stavili na panj, a ispostavilo se nešto im je mrsko, ne mogu da definitivno izvedu eutanaziju. Dobro, hvala lepo. Lepo pitanje, ne plašimo se ničega, tu smo zbog građana. Objavio bi svaki podatak koji je transparentan, javan ili do koga može da se dođe. Ključna stvar i ove vlasti i bilo koje druge i najmanje one opštine koje nas trenutno glede, da budu transparentni prema svojim građanima. Zaista da ih uključuju u procese. Kad se donosi budžet, da pitaju te mesne zajednice ili ljude koji žive u malim zajednicama šta im to treba. A ne da iz njihovih cipela mi odlučujemo koji su prioriteti tih ljudi. Mislim da je prvo to ključna stvar. Treba da se prati naravno gradski budžet da se vidi da li su neka sredstva mogla da se bolje potroše i zapravo mislim da organizacije i treba da služe zbog toga. Mi imamo već neke mehanizme na koje građani mogu da računaju. Imamo taj portal koji se zove Moj poslanik. On je otvoren 24 sata dnevno. Tu možete da izlistate sve poslanike iz ovog kraja bez obzira iz koje su partije i da im postavite pitanje. Ono što odgovaraju? Pa mi smo taj most između građana i njih i mi pratimo da li odgovaraju ne. Neki od njih odgovaraju, neki od njih ne odgovaraju. Ali ono što je dobro da mi javno uvek objavimo ko je odgovorio, ko nije odgovorio. I zapravo danas mi krećemo sa tom konferencijom koja se zove Ko bira narodne poslanike i dodelit ćemo nagrade koje su dobre i one koje su malo manje dobre ili afirmativne. Mi danas delimo nagradu za poslanika sa najvećim integritetom, poslanika sa najvećim stažom, poslanika sa najviše javljanja u Skupštini, ali dodeljujemo nagradu i sa najveće ćutologe. To su ljudi, na primjer, koji su 600 dana u Skupštini. Ako vam ja kažem da je to 2 godine i da se za to vreme nijednom nisu javili, mi moramo da kažemo i tim ljudima ok, zašto vas plaćamo i zašto ste izabrali. I gde prestaje ta granica od izbora koji su nam se sad desili do toga da vi odete u Skupštini i da pitate nešto što vas građani pitaju. Što bi rekao, onaj crnogorski vic nije imao zamerke. Hvala, Vladice. Mislim da je super stvar. Uživat ćemo danas. Dolaze nam svi poslanici koje smo pozvali. I to je velika satisfakcija i mislim da i priznanje našem radu. Dolazi i poslanici opozicije i poslanici vladajuće stranke, što mislim da je vrlo retko. I čak i škakljive teme kad smo otvarali, vi se sećate, priča oko aerodroma i oko svega. Zapravo poslanici nikome nisu odgovarali, retko su se javljali i medijima, ali nekako nama su odgovarali. Nijedan poslanik nas nije odbio na pitanje šta vi mislite o temi aerodroma. Ali ima tu i puno tema koje možemo da otvorimo, kao što je tema, na primjer, regionalnog javnog servisa. Tema izmeštanja pruge iz ovog grada, tema javne deponije. Nemojte samo ovaj regionalni javni servis, znači to smo otvarali mnogo dugo i... Jeste, ali to je, mislim, javni interes i mislim da... Pa nekad nije bio. Prosto je nemoguće da vi, na primjer, imate u ovom sazivu, imat ćemo možda 14 poslanika iz grada Niša. Kakve god da su one partije ili iz... bilo koje dolaze strane, da li je to vlast ili opozicija. To su problemi koje muče sve građane Niša. Meni je prosto neverovatno da ti ljudi ne mogu da sednu za jedan sto i da kažu ok, ovo je problem koji prevazilazi naše partije, ajde svi zajedno da ga rešimo. Dokle god se ponašamo tako što nećemo da sednemo za isti sto, prolazit ćemo ovako kao što prolazimo. Mislim da Vojvodina mnogo bolje prolazi od nas. Pokrajina za garantovani budžet od 7%, razne investicije. Evo, skoro smo izbacili jedan tekst sa kolegom saradnikom Jovanovićem, razliku između Niša i Novog Sada.
To su već podaci koje ne mogu da se uporede. Osim broja stanovnika, ništa drugo više nije uporedio. Žabe i babe. Ali nema veze, mi smo tu, vi ste tu da zaista budete transparentni, da svako može da kaže šta hoće i šta misli, a naša vlast mislim da treba da prati svoje građane i da se nekako ugleda na njih i da ih sluša. Građani su vrlo pametni i vrlo dobro znaju šta hoće. Ova vlast samo treba da ih sluša i da radi to što treba da radi. 10 godina je prošlo, sada se prave planovi za narednih 10-20. Otprilike imamo li neke naznake za nešto novo što bi moglo da postane tako jako kao moj poslanik? Pa, u suštini, nama su najbitniji ljudi. Mislim da ljudi čine organizaciju i naše sreće da imamo puno nekih mladih ljudi i mi ćemo zaista danas organizaciju prepustiti nekim mladim i boljim ljudima koje bolje razumeju ovaj proces. Mi ćemo se malo povući sa strane i pratiti taj razvoj. Ono što je sigurno, razvijamo platformu Moj poslanik, širimo deli prostor, evo jedna ekskluziva na 3 puta veći prostor u ovom gradu, do sad smo bili u nekih 120 kvadrata, od nove godine otvaramo još jedan prostor od 360 kvadrata za još 40 novih kompanija, ali bit će tu i raznih drugih projekata vezanih opet za mlade. Opet negde u centru ili? Tu u centru, na 300 metara od sinagogi, od centra grada, tako da, Bože zdravlje, puno planova, novosti i otvaranje prve niške fondacije koja će pomagati stanovnicima stambenih zgrada među blokovskih zelenila, malih zajednica, gde ćemo u narednih 10 godina uz pomoć Trag fondacije uložiti puno novca u razvoj lokalne zajednice. Jedini uslov biće da se građani uključe, da 50% vrednosti radova oni daju, 50% će fondacija da pokrije taj rad u novcu. Ono što građani treba da daju nije novac, nego da daju ono što je najvrednije, a to je njihov rad. Volonterski rad i da izađu i da srede to što hoće. Mi nemamo snage da uđemo u svako dvorište, ali znamo kako se radi. Na njima je samo da izađu, da se organizuju, da vratimo malo taj volonterski rad, jer ja mislim da niko neće nama da dođe da nam sredi grad ako to ne uradimo sami. I Proaktiv je tu. Ja sam zaista ponosan prvo na ljude koji su prošli, na saradnju sa niškim institucijama. Nekad je samo teško objasniti novim vlastima da treba zadržati taj kontinuitet i da smo mi tu zaista da pomognemo, iako nekad naša kritika zna da bude gruba, ali uvek osim kritike... Dobro, sada vam je olakšavajuće što nemate novu vlast, nego sve isti ljudi. Ja se nadam da će da razumeju da to što ih kritikujemo da ide njima u korist. I mislim da smo na pravoj strani. Hvala. Najlepše još jednom sve čestitke na jubileju. I danas i sutra je proslava, je li tako? Radno. Danas konferencija o poslenicima, sutra već ujutru jedna konferencija o preduzetništvu. Dolaze nam 6 start-up kompanije iz Bosne i Srbije i mi ćemo im zapravo za vikend pomoći kako lakše da dođu do investicija. A najvrednija stvar je sutra u 18 sati hotel Ambasador i Svečana akademija, gde ćemo predstaviti sve rezultate našeg 10-godišnjeg rada, ali i dodeliti nagrade decenijskih šetača. To je jedno iznenađenje, ali neću više da otkrijem ništa. To je to. Neka gledaju ljudi vesti pa će saznati ko je ko. Bio to Nenad Stojanović iz organizacije Proaktiv. Još jednom čestitke na jubileju i naravno tu smo i dalje da sarađujemo, da se viđamo kad god ima razloga za to. Hvala vama, želim vama najboljih narednih 10 godina, da ojačate ekipu, da se proširite i da budete prava regionalna televizija koja prati sve događaje koje treba.